Već od kad je Kristina ušla da je naše druženje bolesno, da je neiskreno, da se napolju, ajde, kako mama već prema meni samo smeju, a ne njoj, niti njemu, nego ja sam tu najgora u cijeloj priči, jer ja ispadem smješna, ispada se ja njoj tu nešto... A tako ispada napolju, ona meni priča, dobro, ona meni priča. Ova, ja ne ispadam, ja jesam, ja priznam, ja sam inače u životu dosta puta ispala naivna i zbog toga sam i ispala najgora. Tako da, ja što mogu da kažem, jesi, to sam neće rekla i Kristini, to sam rekla i mami, o to nisu pustili, da sam s moje strane stvarno bilo sve iskreno. Ja niti sam žela njoj da će švihta, niti sam žela ja nešto tu da... Naravno, mi nismo nikad ni karakterisala naše to, da je to druženje. Mi smo samo jednostavno imale korektan odnos, a to kad se nađemo tako pa pričamo, ne možemo da bežemo jedno od druge u kući, jednostavno tako se nađe, tako ispadne, ali eto, ja sam obećala mami da ću pripaziti na to, da ne se to neće više dešavati. Meni naravno je bitnija moja porodica, moj tata koji se sikira, znam tačno da njemu to najgore, zato je onako bio nasikiran u snimku i moja baba koja je to gledala 4 sata i 100% mi oni najviše zameraju. Izvini Luna, samo da ti kažem nešto, možeš i tekako možeš da se zaobilaziš što njom, kao recimo na primjer što ja i Viktorija i ja radimo, u širokom luku se zaobilazimo, znači ne prijemo jedna drugo i to je to, tako možeš i ti sa njom. Da li je to neiskreno s njene strane ili da li je ona htjela mene da iskoristi za nešto, ja to ne znam, niti ću da pričam. Niti ću da pričam o tome, niti ću ja da sudim o tome. Meni je bilo stvarno neprije to kada me novinar... Ja mogu da završim. Sad sam to tada kažem, ne dozvolja. Novinar kada mi je rekao da sam ja njen fan, videla sam kako to rekao, onako ironično, to je sarkastično. I baš mi je bilo neprijatno, tako da tu sam već vidjela da to nešto nije okej napolju. Naravno, makar mi je majka došla i to rekla onako kako je rekla, vidjeli ste svi. I takako mi je to onako upravo u glavu. Naravno, posle toga, Kristina i ja nešto nismo specijalno za Novu godinu, smo se naravno tu čestitale i to je to jednostavno. Meni je krivo što ja nisam uspela da objasnim moje mami, ošto nije bila poenta da je hoću sam da budem drugarica, niti ona sa mnom, niti su mi dala da budemo neke prijateljice, da se družimo, ližemo, nego je jednostavno ovdje takva situacija da toliko primoran si da budeš nekim ovdje. Ja sa
više od polovine ovih ljudi nemam u očima da ih gledam, gade mi se svi, znači stvarno, tako da jednostavno nisam sa njom ispovedala, nego situacija kada je bila, bio sloba, ona je njega najbolje pozna i meni takako znači da mi ona kaže ovaj... Šta ima ona da ti kaže? Da li uopšte misliš da će ti ona reći pravu istinu? Dobro, da će biti iskreno prema tebi. Da, ovaj, naravno, kad mi je mama bila ovde, ja ću ispoštovati to. Ja ne vidim stvari sa strane, sam ovde, ne znam što se dešava napolju. Sad kad znam da mi se svi smeju, da me nazivaju debilom i da mi se, ono, bukvalno, ljudi me gledaju kao neku šlihtaru, debilušu, šta god. Neću to dozvoliti, naravno, ja to nisam, niti ću da budem. Jedino ko me zanima ovde je sloba i to ću da se fokusiram, ništa me više ne zanima. I eto, obećala sam i bit će tako. Mama je sve u pravu i hvala što mi je to rekla i voli me najviše na svijetu. I pozdrav za Banju. Nisi ti, Luna, ni malo, ni glupa, ni luda, nego si ti samo jedna mlada, zaljubljena devojka koja je slepa pored svojih očiju. Samo to, ništa drugo. I to ti je mama pokušala da kaže. Da ti otvori oči. Ne, nemam što da kažem, neće na to sigurno što ti rekao, ali ovaj, slažem se to da je u jednom trenutku onako delo malo previše prisno da ima. Odnosno, onako, čak sam ja to rekao, jedno i drugo sam rekao. I to je ono kada sam je rekao, daj ti još tih da se obesim iz zezanja, to je meni, baš zbog toga sam rekao, jer meni to malo mi je delovalo baš... ja znam da nije bilo veštačke, ali delovalo je. Da, delo je. One su stvarno su najnormalnije priče, da iskrenije, nisu jedno drugo. Daleko od toga da ne treba se zaobilaziti, da se mrze nešto. Ovdje, nije ti imamo učeva, naravno, ali ovaj, jedno to je baš bilo onako... Ja sam osjećao kao da su baš dobre drugarice. Pa, ovaj, nemam neki poseban komentar na ovo. Ovaj, mislim da nema ništa šta bi ti pa ružno u tome da... Šta bi ti imala komentar kad ide u tvoju korist? Pa ne, logično. Pa, zapravo nemam komentar da upravo da... kako god, neću što komentarišati. Ali s obzirom da je ova priča bila o tebi, trebalo bi prokomentarišati prosto kako si ti ovo doživela i da li... Šta misliš prosto o tome, s obzirom da je bilo ne, prešla direktno? Rekla je meni Luna to odmah, ovaj, šta je bilo. Meni je i mama, samo žiža, ovaj, ako mogu, hvala. Ovaj, meni je mama isto rekla da ovaj, se klonim, ali se klonim Slobodana, ali to je naravno se zna zašto. Ovaj, to je sasvim očigledno, ali mislim da je najmanje bolesno u cijeloj priči što smo nas dve imamo korektan odnos. Mi imamo korektan odnos jednom u nedelju dana i onda to prikažu i to ispadne tako. Mislim da je to totalna glupost, ja se znam sa s kim se ovdje najviše družim, zapravo se njima se ne može družiti, oni samo leže u krevetu, tako da samo ko na infuziji. Ovaj, šta više? Evo vidiš kako vas poni, evo vidiš sada to. Dobro, pa nije, no šta je? Ja ne znam šta ste ja rekla pogrešno kad je to ikeno, oni samo leže. Pa koristiku s vašom... Ne, ne govorim zbog ruke. Da vas samo bocne. Tako da, ovaj... Normalno. Tako da... imamo jednom nedelju, imamo taj neki korektan odnos, pa se to prikaže tako kako se prikaže, nemamo mi ništa specijalno. Briefing imamo, da? Smatram da je to definitivno najmanje bolesno u cijeloj ovoj priči i mislim da epitet koji je ona dobila zašto se druži sa mnom je najmanje bitan kakva je epitet dobila pre i mislim da nema ništa ružno, ali ja poštujem to da ona treba poslušati svoju mamu, to je njen izbor, treba da poštuje to kako god želi, mislim. Ne treba sigurno da bira između mene i njene mame, mislim, to bi bilo potpuno glupo. Ovaj, nemam ništa protiv toga, šta bi više, ja nemam samo ništa protiv nje. I skroz korektno, ovaj, rekla sam da ja samo nemam kontakt sa ovaj, Slobodanom. Rekla si sada da je to najmanje, da smatraš da je to vaše druženje tvoje i Lunino, odnosno vreme koje provedete zajedno i kada razgovarate, najmanje bolesno u celoj toj vašoj tako priči. Je. Našto si mislila da je, hajde da kažemo, gore ili da kažem bolesnije ili prosto od... Pa ne, ljudi su stavili taj epitet za sve ovo bolesno, pa ajde tako da kažem, ali mislim da je najmanje
važno, da se izrazim tako, u celoj ovoj priči... A da si mislila da je važnije, odnosno da je bolesnije? Kako? Šta mislim, šta je važnije? Pa važnije je to da je ona bila sa mojim mužem ovde u realitiju, kao i onda me prevario javno. Mislim da je to definitivno važnije nego što smo nas nekorektni jednom nedeljom. Mislim, budimo realni. A zaboravila si da kažeš da si ti pre toga prevarila svog muža? Naravno, da nisam prevarila pre toga i to... Važno, nisi, kad ti... To je totalno. Da li imate vi komentar, Luna? Sloba? Pa, samo bih hvala da, pošto ja sam rekla iskreno od kad je Kristina ovde ušla, to je nije od kad je ušla, kad se sve ovo desilo, istina da sam ja osjećala grižu savest, non stop sam razmišljala sebe, ono, kinila, najgora sam, ovakva sam, onakva sam, onda odem kod njega pa plačem, pa mi je neprijatno, pa njemu dođem, kažem jedan dan, ne, ajde više da ne budemo zajedno, ipak ja mislim da ovo nije normalno i ona ovde, ti treba da budeš sa njom, znači to je stvarno svašta dešavalo u mojoj glavi, ja kao, to što kaže Saška, stvarno ja jesam mlada, neiskusna, nezrela, naivna jesam, to jesam, po prirodi sam jako naivna, ne kažem da je to... da je to dobro, ali i takva sam. Trudit ću se da to ispravim. I samo sam sebe uporno ubijala da sam ja ono, najgora, da sam najviše kriva za sve ovo. Kad mi je mama došla ovdje i rekla, kao što ste čuli, alo, ti ne možeš šta, da se osjećaš loše, ti ništa nisi uradila. Znači, Kristina meni nije bila niti drugarica, niti sam ja nekog terala da bude sa mnom. Tako da, drago mi da je ona meni to rekla, od tad sam iskreno i ne osjećam više krivom, niti imam bilo kome što da polažem račune. I to je to, nema šta. Ja ću sam prekomentarišem to što mi ležimo. Meni je lepše da ležim s njim po cijel dan u kreditu nego da slušam ove ološe, kako se svađaju i kako se grabe oko parče hleba, tako da to... Na koga misliš kada kažeš ološe? Pa dosta ih ima, ne bih nabrajala, ima dosta ljudi ovde. Znaju oni koji s kojima ne razgovaram. Može da se osjeti prozvanim, a da na njega nisi mislila, pa prosto ko su ti ološi u zadruzi, kako ti nazivaš. Pa ne, neću, nema potreba da... Nema potrebe, oni koji se osjećaju prozvanim, oni koji ne, svi ovde znaju s kim se ja družim, s kim sam dobra, s kim se ne družim i to je to, tako da, to nema šta...